šef Narodnog orkestra Radio televizije Srbije, 28 godina je bio šefa, skoro 40 i član Narodnog orkestra. Sa nama je večeras Ljubiša Pavković. Ljubiša, hvala vam što ste večeras sa nama. Po drugi put ste u Nikšiću. Veoma nam je drago da ste se odazvali našem pozivu i da imamo čast večeras, ja pogotovo, da razgovaram sa vama. Hvala, kako da kažem, tebi ili gradu Nikšiću ili gospodinu predsjedniku. Direktoru društva. Direktoru centra, jel? Da. Pomoći ćeš mi pošle. Hoću, nije problem. Izmješa se mi i imena i pesme, sve, ja ne mogu da... svako dobro. Drago mi je, evo ja, prelistavajući neke moje note tamo, papirologiju, vidim i pričam sa čerkom i kažem, pa ovo je prošlo ono 4-5 godina. Ide vreme. Od gostovanja u Nikšiću. Ja pogledam, ono piše 25. valjda 11. 15. to znači skoro 7 godina. Ostao da smo lepi, koliko smo lepi. Drago mi je da dolazim u sredinu koja je i tada bila veoma fina, sećam se i tog koncerta koji je prošao na spontanoj i jako lepoj atmosferi i šta da vam kažem, Nikšić mi se sviđa, da mi se ne sviđa ne bi poveo suprugu. Mora i ona da komentariše. Drago mi je da sa ovim mladim čovekom, ako se to može reći u odnosu na mene, je mlad. Imam tako neku saradnju koja je bazirana na emociji, jer bez emocija i ljubavi u životu ne može ništa, a u muzici tek ne može ama baš ništa. Njega sam proverio u jednoj pesmi slučajno ovako, tražio sam mu tonalitet i negde sam ga pronašao, tu je malo popustio i posle toga mi nije potreban bio uopšte komentar ko je Ivan Peković. Šta da vam kažem, srećan sam, lepo mi je ova 2-3 dana, vrlo sam lepo ugošen sa suprugom i evo, ja sam spreman ono što znam i čega se sećam i da kažem, pa ako nešto i promašem, nemojte mi zameriti. I da vi meni postavite neko pitanje, ako se ne snađemo sa mojim pitanjem. Evo da krenemo, obično se kreće od djetinjstva i od rođenja, ja vas neću pitati koje ste godine rođeni. Ja ću ti kažem. Interesuje me taj dio vaše djetinjstvo, odrastanja, porodice, prvog kontakta sa harmonikom i sa muzikom. Rođen davne, ne znam koji je to vek, 47. godine onog veka. 47. godine. U kući, po priči mojih roditelja, u kući u kojoj je svirao najveći srpski kompozitor i muzičar Miodrag Todorović Krnjac, koji je srpski dobrotvor koji je ostavio Srbiji ogromno, ogromno delo. Ja se često pitam šta bi mi svirali da nije bilo tog čoveka. Koliko je tu pesama, koliko je tu kola, koliko je tu čega sve.
I on je imao mnogo učenik. Imao je, oni su svirali dugmetare, ja sam lupao u neku fiokicu, tako su mi pričali roditelji, slušao onaj radio, ništa nije u to vremeni bilo, to je posleratna doba, 53. možda godine, tako nekako, četvrte, i smetao sam ih. Stama sam silazio iz stepenice, razbijao sam se, majka kaže, razbio si glavu 5 puta, dole, gore, dole, gore, onda sam im pipao dugmiće. I dok on u jednom momentu, Krnjevac nije rekao mom ocu, kupimo Bogdana harmoniku, možda bude nešto od njega. Tim rečem. I moj otac ode i kupi harmoniku, ali ne kupi dugmetar koji su oni svirali, nego prvu koju je našao u radiju, ali misli, to je isto sad sve što sad. I ja to volim u šali da kažem, hvala mu što je kupio klavesu. Bez zadnje namere. Kupio mi je prvo malu, pa onda je to tako nekako krenulo na sluh, dok me nije upisao u nižu muzičku školu u Lisinski na Banovom brdu, gdje sam imao izuzetnog pedagoga, Milku Fakin, to je čerka od Albi Fakina, koji je po čim smo notama tada svirali svi, sve ona, svoje izdanja, 4-5 knjiga, koliko je bilo, zaboravio sam. I paralelno sa harmonikom koju sam strašno voleo, i meni je uvo stalno bilo pored radija, ništa drugo nije ni bilo. Nije postala televizija, nije ništa bilo. Šta sam ja to slušao, šta sam pamtio, to je nejasno. U školi sam dobro čitao note, ali ona me pročita da ja nisam to trenirao, da nisam vežbao, da sam ja to tako nekim talentom svirao, to je lako pedagogu da provali, da kaže ovaj nije vežbao, ali čita sve. Tako da, razlog što je to tako je fudbal. Ja sam bio strahovito, evo ovoliki koliki sam talenat, igrao sam tako dobro fudbal da je to bilo kao u ono vreme. Kao, to je bilo muzika ili ovo, i hvala Bogu da je ovo, hvala Bogu. I umeo sam da izostajem sa časom, krenem u školu i završim na igralištu na utakmici. Tako da me otac malo opominjao, ne malo, nego bio je strog, bio je jako strog i čudim se da sam ja to smeo. Iz današnjeg ugla ja to ne mogu da objasnim. Tako je počelo, eto, to je bilo sve. Šta da vam kažem, u to vreme je bila jedna bakalnica, jedna mesarnica, dve pekare, mešovita roba, na Banovom brdu ništa, na Čukarici dole, gde je bilo 3 radnje, bila jedna poslastičarnica, sa 3 kolača ukupno. I mi, u stvari, smo bili željni, to je posleratno doba, kad 90% ljudi nije imalo ne ništa, ali gde je vrlo skromno živelo, to je bilo tako, 10% je živelo, ovo drugo, kako je moglo. Jednostavno, borili smo se, nekako je tako to krenulo, išlo, prošla je ta niža muzička, ako imaš ti da me dopuniš ili ne, ili da pričam ja dalje, da slušam, da ne budem dosadan. Onda preko srednje muzičke škole, da se nastavlja isto to tako, ja dođem na čas i rešim zadatak koji jedan vrhunski pedagog koji još živi, Dejan Despić, kaže, Ljubiša, izađi, ja izađem i uzmem kredu i sve zapišem ovako. Ali doslovce pričam sve što je bilo. I sedam za klavir ok i samo odsviram ono šta sme, šta ne sme već. Ljudi koji su pismeni znaju to. On uzme ovako, kaže, ja ne znam šta ću s vama da radim, kako ove neopravdane. Opet sam jurio za fudbal tamo. Dobro, prošlo me taj period.
prošao taj period, ne znam ni kako da ga objasnim, to je i deo puberteta, onda počinje kulturno-umetničko društvo, jedan veoma, veoma značajan deo mog života, i ne mog života, nego bilo čijeg. Jer ta omladina, ta ljubav, ta emocija, ta putovanja, to drugarstvo, to je nešto što je u stvari život. To je nešto, ta putovanja su nezaborna. Ja sam zaboravio šta sam juče jeo ili šta gde sam putovao pred 20 dana ili 2 godine, ali nisam zaboravio gde sam bio 65. To ostaje za sva vremena. To kulturno-umetničko društvo zvalo se Vugica Mitrović, bilo je pri konfekciji Beko. Sad ja ću to da pričam, ti čuti. Ti sad, ja vidim da mi se smeješ pomalo, ali dobro. Pri Beku je bila jedna, čuo sam, jedna jako lepa devojka, ja klinac onako, šta ja znam. Ja pitam mog prijatelja koja je ona godište. I ovaj mi kaže 46. Gde u ono vreme može sad da bude devojka starija od momka? A ja 47. To je tada tako bilo. I ja uvatim ličnu kartu i promenim. Dodam 6 i imam problema posle da god se pojavim sa ličnom kartom. To je bilo jedno, pitaj Boga kakav period. I upoznam tu devojku i tada je bilo takmičenje u Beku, koje je imalo 5000 radnika, takmičenje za prvi glas fabrike. I ja odem i predsjedniku društva kažem, ona najbolje peva. Nisam ja to ni slušao sve. Ona rekao, ona je tu 100% najbolja, a slušam iz zadnjeg reda. Nema veze. Izvini, Zoro, moram da pričam šta sam ja. Morao sam da lažem, morao sam da pričam, mada je ona muzikalna osoba, zna, ona ima sluh fini, ali je stidljiva, ona ne može to, ona nije iz tog filma. Međutim, ona je uvati 48 sedište broj, mi idemo na turneju prvu Priboj, Podgorica. Upravo tako. 46, Ljubiš, sedi. I sad pauza, ona pauza 2 minuta, nikako ne izgovori. Meni lupava odavde. 47, Zorica Kovačević. Ja, kad je sela, eto tako je počeo moj život u kulturno-umetničkom društvu, gde će se ispostaviti da od toga kreće praktično i da to meni sudbonosno sve, odatle sve ide. Počelo je naivno, daj kupim u harmoniku, radi ovo, levo, desno, i mi lepo se malo zbližimo i počne tako zabavljanje. I evo danas smo, ne mogu ni da izračunam, 60 godina u braku. Znači da može da se kaže, ko želi da se pronađe srodnu dušu i da se ženi, da svira u folkloru. Može se tako reći. Pa da ti kažem, ja ne znam ko je tu koga pronašao, to se dogodilo tako. Umeđu vremenu, malo ispred toga, ne smijem da zaboravim, ja nisam imao harmoniku, već sam porastao, to je već 17 godina, nisam imao harmoniku profesionalnu, jer to je koštalo. Moj otac je bio obučar,
Radio je, nas tri smo brata, ja sam najmlađi, sve na dve godine, 43. peto i ja sedmo. I on je, posle napredovao, bio je direktor dugo godina zanatskog preduzeća Beograd. I borio se, on dođe iz posla, ruča, sedne. Sve ručno. Kolena i pravi ženske cipele. Posle onoga što radi, pravi ženske cipele, to je recimo 5-6 sati. Pravi ih i kad završi, kaže Ljubo, završili smo jedan pas. Fali još 79. I to tako, on je radio, on je neverovatno, neverovatno me podržavao, neverovatno želeo, jer su mu rekli u školi da sam strahovi talent, neću kažem sad, čudo talent. Prvo su mi otkrili da imam totalni, apsolutni sluh. Neki koji znaju šta je to, misli će pa dobro sad. Fizički, apsolutni sluh ne mora da predstavlja ne znam šta. Ali ja sam to imao kad sam prvu notu naučio, do, re, mi, fa, sol, ja sam pogodio direktoru koji mi je predavao solfeđo, pogodio sam mu sve tonove i on me uvatio za uvo ovako i vukao me kroz školu. Kaže, ovo nismo nikad imali. To je znači taj sluh koji sam dobio od rođenja. Postoji i stečeni apsolutni sluh koji se radom, dugogodišnjim radom vrlo da zaraditi, ali ja kažem, ja sam imao od kako sam doznao koje su note i zato je to tako išlo i on je to čuo i onda je radio, onda mi je kupio harmoniku od 80 basova Skandali koja je bila, mislim da taj miris osjećam. Kad je otvorio, da taj filc osjećam i dan danas taj miris. Koja to skupoća bila tada? 58. godina, 180.000. Sad to ne mogu da premerim koliko i tako dalje. Ako sam preterano odužio, ja sam htio da ispričam izgleda sve o sebi. Niste, naravno. Ako ti je mnogo ti koči, pitaj me nešto drugo. Pa ništa, ja bih sad samo nastavio hronološki kako teče vaš put. Naravno, posle kulturno-umjetničkog društva i tih nekih, da kažem, amaterskih djelatnosti, na kraju je došlo da neki bitni ljudi čuju za vas i da dođete do nekih bitnijih ustanova vezanih za narodnu muziku. Kada sam rekao konfekcija Beko Fabrik, gde je Zora radila, to je jedna stanica uzbrdo, znači, pored Zološkog vrta, ti znaš da je u Beogradu mnogi znaju, prva stanica ide uzbrdo i na prvoj stanici je restoran Park. Ja da sviram u kafani, pa to nema veze, ja ne znam ni šta je to uopšte. Nemam pojma. Ali umeđu vremenu odem u vojsku, vratim se i neću da me otac izdržava i da mi plaća. Sad moram nešto i neko me predlože. Taj neko je bio iz čuvene porodice muzičke, Spasojević. Čika Ilija Spasojević. Ima jedan mali, kada je dugački, bio sam mršav, kaže, strašno svira. I odjednom, to je kad se izlazi Knez Mihajlovo na Kalemegdan. I malo desno, u epicentru Beograda. I ja tu počem da sviram, ne samo srpsku muziku, ja tu repertoare, ko zna šta sam počeo, imao sam, dobio sam note. Ali ovo je interesantno. Oni su mene zvali da ja dođem da vidim gde će da sviram. Tri dana pred, nedelju dana, pet dana, nije važno. I ja odem sa mojom devojkom, sednemo u drugi deo tamo, 10 večera, da je sve lepo. Ovaj deo pije, dobro jedu i ode, ali ovde je malo reprezentativnije. I mi odemo
I samo u jednom momentu izbije takva tuča da su sva ona stakla polomljena, to je veliki restoran, ogromna bašta, to nije radilo 5 dana, to je strašno. To je polomljeno sve živo. Povređeni i ovi ljudi koji su svirali, i harmonikaš, i ovi, to su tukli ih i stalkovima. Šta se tu radilo? Mi smo bežali, ona i ja, okro, kako ovi idu tamo, mi idemo na novu stranu da se spašavamo. Ja rekao ovde da sviram, ja neću ovde da sviram nikad. Ovo ja da sviram. Moj otac ima da umre kad me bude vidio, pa sam ja tebe pripremao da budeš kafanski svirač. U to vreme njegov shvatanje je tako. On mi kupi najbolju moguću harmoniku. Molio čoveka u muzičkom magazinu na Terazijama da popusti 50.000. Odvede me, uđem u stan kod tog čoveka, on otvori ovako za harmonika vrata, 3 harmonike, ne zna se koja je, ali ja znam koja je. To je ona tamo, ona u najlonu, moj otac pripremio 1.200.000. To je kao Fića koji je imao tada auto, zna koliko to vredalo, to je auto bio. I Čika Mita ni da pipne 50.000. Ni da pipne. Molio ga moj otac koji je bio vrlo dostojanstven i onako u onom pravom smislu gor divan čovek, jedan gospodin, ali nije moglo. I onda sam mogao čekati još 3-4 meseca da dobijem tu harmoniku. E, to kad sam dobio i kad je počeo park, u parku onda dolaze svi muzičari, vrlo ugledni, koji su ostavili Trajan Beleg u Radio Beogradu. Dolazi jedan Jašarević koji je meni bio šef, dolazi Boki Milošević, dolazi kako se zove, stava mi mozak, ovaj poznati violinist, Žarko Milanović, dolazi, ko sve ne dolazi, odjednom sve tu puno, svi oni dolaze i onda kad oni dođu, ja onda malo fond za reprezentaciju. Neće svira Moravac, Moravac mi je rodno mesto. To sam prvo naučio u životu, pa nešto drugo. Nego uhvatim i sviram internacionalni repertoar, jer sam već ovladao sa gomilom nota koje sam dobio i uradio to vrlo brzo i rumunsku muziku koja je tada bila čudo. I odjednom počeli da pričaju, ima neki tamo klinac koji svira, ovako, onako. Sada od te stanice, znači, ide Beko uzbrdo jedna, ovako, i sad zavrćemo, idemo, ulazimo u trolejbus. 2 stanice i direktno udaramo u vrata Radija Beograda. Eto, to je moj životni put. Tu sam se i oženio. I počeo, i afirmisao, u parku gde sam svirao, tada u to vreme bile su one velike serije, muzikanti, čuvene serije, muzikanti i Ljubav na seoski način, koje su tada bile čudo prirode. I to je sve nekako išlo, Silvana je dolazila lepa, te... Sećam se svega toga Čkalja, to je užas. I kad se pojave, narod ustaje, 1000 ljudi ustaje. Bila su to nezaboravna. Još samo da kažem da je Cune, koji se vratio iz Amerike, pevao jednu pesmu, Pšeničice, Sisi, i ja onako krenem da sviram i on se okrenu, pogledam ovako. I pita Vlastu Jelića, koji ti je ovaj mali, kaže, ovaj strašno svira, kaže. I tako je počelo od ovog do onog do ovog i ja ulazim u radio 70. godine. Sad ti mene pitaš šta god hoće za tije. Izvinite se.
Meni ne preostaje sad ništa bez da preskočim to 10 godina dok ste postali šef od 70. do 81. Pa šta je za vas u tom trenutku značilo da budete na čelu, a bili ste veoma mladi, na čelu jednog tako reprezentativnog orkestra koji je bio u to vrijeme u cijeloj bivšoj zemlji Jugoslaviji vrh i škola vezana najviša moguća instanca kada je u pitanju narodna muzika. Prvo, ja uopšte nije mi palo na pamet da ja imam veze s tim. Na kraj pameti uopšte. Nego jedan dan me zovu, jer taj orkestar koji je, u kome sam ja svira, on je bio gudačkog tipa. Znači, trebao je da nastavi tradiciju koju je počeo Carevac, pa onda Miodrag Jašarević, koji je vrlo, vrlo nepravedno skrajnut, moj šef, koji je bio sjajan muzičar, o njemu se najmanje piše, a prave se raznorazne mitologije o svemu i svačem, njega zaobilaze, on je i igrao veliku ulogu u istorijatu Narodnog orkestra. I on je, znači, on je 76. godine poginuo sa Silvanom i Mirom. Ja sam tada imao nesreću da upravo idem i na taj put i da sviram i da gledam utakmicu i da pobegnemo da gledamo utakmicu i u povratku da naletimo na haos. I dalje ne smijem da pričam ništa. Sve oda kad smo krenuli bok i vozi, ja pored njega, velike mi noge, iza mene moj šef Jašarević, iza Bokija Mir, Silvanina. Vraćamo se u sastavu kakav je bio i posle toga nije bilo gudača koji su pristajali da vode taj orkestar. Neko iz kompleksa, a više, ja bih rekao, pošto znam sad već ovim godinama, više iz neznanja, ne neznanja bukvalno, nego to je ogroman teret. A posle ću reći kako sam ja to prihvatio, to je dečački. Tako da oni nisu mogli da nastave taj gudački. I onda su potražili ko bi to mogao da bude, ko, i priđe meni direktor, muzički urednik Radio Beograda, Bora Ilić, koji je bio gospodin, bio Alfa i Omega. Boga ti, Ljubiša, jel bi ti mogao da vodiš orkestar? A ja nisam ni čuo odgovor, rekao, mogao bi ništa. Ja uopšte ne razmišljam ako mogu bi. Ja sam uveo da postavim orkestra, ali to nije vođenje orkestra. Orkestra mora da imaš iskustvo, ono, i sad ja sam 34-35 godina. I on mene postavi probni rad pola godine. Ima je tada neku štahu i dođe on tamo gde mi snimamo i ide on kao pravo dole nizbrdo, uzbrdo, ali sluša šta mi radimo. I mi osnimili smo prvu stvar, po nekom, nazovimo je mojom upravom, to je lako vede. I on dođe i kaže, vidiš li Ljubiša, ti umeš da postaviš orkestar. Ja gledam u njega ovako, ništa ne govorim, nisu to bila vremena. On priča, ti ćutiš. Pa reku, umem Boro, ali treba mi pomoć. Treba mi ritmička baterija, u ovom orkestru nema gitare, nema bubnja, nema ovoga, vreme pomera granice, ne možemo svirati Carevca ako su mi došli Makedonci duet da pevaju, ko će sad ritmički da prati šta sad, ne mogu viole ovako da rade, nego mora da imamo stabilnu tu bateriju i ja kako dođem svako jutro kod njega, dobro jutro, dobro jutro. Kako ide, Ljubiša, rekao, jako dobro, Boro, molim vas, gitara.
Ako si došao za gitaru, odmah idi napolje. Tako mi kaže. I ja dolazim 3 mjeseca. Svaki dan sam morao da idem kod njega i da mu pričam kako orkestar radi. I ja uporno gitara. Nemoj da me nerviraš, idi odmah napolje. I istara me na 30 puta. I na kraju rekao, pobogu Boro, pa evo je Branko Belobrk ima gitaru. Vidi Boga ti, kaže, gdje se ja nisam setio ranije. I on postavi gitaru tada. Tako da, mojim dolaskom, ja sam počeo da menjam strukturu. Znači, nije moglo, primat su bili gudači, ali nije moglo da se svira ukoliko se taj orkestar malo ne promeni i ne dobije malo drugi, moderni pristup da može da zahvati sve od reda. I eto tako, malo po malo, počem ja to i počem oni čak i da me hvale posle nekog vremena. Ja sam bio veoma, znao sam da postavim orkestar, to sam imao tako, taj sluh i sve to, to je meni bilo lako, ali trebalo je neko iza mene, trebalo da mi pomaže, ja sam to radim. Tako da sam se mučio, trudio i već posle par godina dođe jedna čuvena, dobro, nije bila najpopularnija, ali Nina Spirova koja je pevala, Makedonka koja je pevala šlagere po onim festivalima, Zagreb, Opatija, šta ja znam, sve, Beogradsko proleće koje smo mi fino izbacili posle 40 godina, sad ga vraćam posle 40. I ona dođe, ja bi pevala to i krene da peva makedonsku i ja konstatujem da ona strahovito peva. Ono grleno pevanje što su Bugarke pevale, ono misterije bugarskih glasova. I mi snimimo to. Te godine, da li je 84. peta, slagat će vas, ne mogu da pogodim. I ima zapisano, možda i treće, ajde, nije važno. To je bila ploča proglašena najbolja u Jugoslaviji. Tu sam ja sve uložio da skockam šta tu svira ko u makedonskoj muzici, šta svira flauta, šta ovaj ovome, onaj onome, i to čuvam dan danas tamo izvrljano kod mene. I eto, za početak dobija neko priznanje i tako. Ono naredno što bih da vas pitam je, u to vrijeme kad ste već počeli da vodite orkestar, bili ste i ranije vrlo popularni, imali ste već nekog pedagoškog iskustva i dosta učenika i ja bih da nam, osim što ćete nam reći koliki je značaj i koliki ste vi značaj imali na buduće generacije harmonikaša koji su svirali narodnu muziku, da nam ispričate neku anegdotu o učenicima, znam da ih ima dosta. Ja, što je bilo. Svako je imao nekog muzičkog uzora. Ja sam znao ko je Krnjevac, ja sam znao ko je Radojka Živković, ja sam znao, meni je prijao muzički izraz Radojka Živković. Ja sam volao da slušam taj romantizam i onda sam u šali rekao, ja mu dođem prezadnji romantik, da ostavim neko mesto, da ne budem ja zadnji, nema nikog više, posle mene potop. I voleo sam to milovanje harmonike, voleo sam priču, to je bilo to vreme, normalno ovo vreme uče nešto drugo, i svako je svakom bio neki uzor i tako dalje. E, tada sam ja bio u nekom naletu, jer sam raširio repertoar. Jedan u Srbiji počela se svira pored srpske, što je normalno. Prvo smo to valjda učili ceo život. To počelo da se svira malo i levo i desno i gore i dole. To moram da priznam da je počelo od mene. Ne od mene što sam ja teo da uđem u istoriju, nego zato što je to moje interesovanje bilo. Jednostavno nisam mogao svirati, ne mogu ceo dan svirati Moravac sad.
moram nešto drugo, vuče me nešto drugo, deca, mladi nadiru, vreme ide i svi hoće da sviraju nešto modernije, lepše, neće sviraju muzejske, ovi danas kažu vi svirate muzejske vrednosti. Pa dobro, sviramo muzejske, ja ne branim moje vreme, naprotiv. Ja veoma razumem ovo vreme, ali ne razumem šta se svira. Sve drugo razumem. Ne razumem zašto je neko to namerno sve, ja bih rekao namerno, radio da nam u Čačku, mjesto da se igra kolo, da se igra sa maramicama. To se nikad nije dogodilo u staroj Jugoslaviji, znalo se kad je Vranjansko veče, Vranjanci dolaze, ispod solitera dođu cigani, sviraju kako dolikuje, ovi sa marančetom i to je bilo to. Šumadija, kad odeš tamo, ugiba se ovako, omladina igra, jedan sam bio raspoložen malo i dugo nema kola, rekao, mogu ja da platim, rekao, da neko odigra kola. I ovi počeli se smijeniti svi. Ali ozbiljno, rekao, će platim da igraju na 10 minuta kola. Pukao mi film. Tako da sam u tom periodu imao mnogo učenika i bilo je, sad ću vam ispričati jednu par anegdota smešnih, bilo je, koga god sam pripremao, taj ide u Soko Banju i pobeđuje. Soko Banja je tada bila ozbiljna, išla je preko Radija Beograda u početku. Posle toga je otišao to na drugu stranu, da ne kažem ja tebi, ti meni, šta se tu ne radi, ali to je išlo preko Radija Beograda, dok je išlo. Ja pošaljem u juniorima prvi, dueti prvi, ovaj prvi, ovaj prvi i svi navale na mene. Uđe jedan momak od mene i kaže, ja bih teo kod vas i ajde da te čujem. On otvori kofer, ono dugmetar. A ja nemam pojma sa dugmetar. Ja znam sve da mu objasnim, ja mogu mu pričam iza paravana, šta da sviram, ne znam raspored. Ne znam da će on petim, četvrtim, kojim će da... To će, kaže ja. Jel ti, rekao, baratač na tamo? Kako ne, kaže, ja sam završio, šta je znam. Taman toliko koliko možemo da se razumemo, možda nižo, tako je, nije važno. Ajde, odsviri mi nešto, za večeras bio. Ja vidim, on odsvira, dobro odsvira. Ja mu pokažem nešto, napišem, dobro ukopčao idući put, ovo ono, bio kod mene godinu i po dana. Ja ga pripremim za ti godinu i po dana, što preko papira, što ono, on, kaže mu negde možda taj prst, ali to nema veze, ja ne znam. Leva strana ista, ova malo drugačija, druga tehnologija. I sad on to odradi, ode u Soko Banju i pobedi. I dobije novu harmoniku od Guarinija, 10.000 maraka u ono vreme. Znaš šta je to bilo? To je, e sad, prođe malo vremena, dolazi jedan momak, dolazi mu brat i vodi jednog klinica, mlađeg brata, ne pitam pošto, skapije. Pa ne možda pitaš, pošto moram prvo da vidimo o čemu se radi. On nudi sad, on misli da ja sad kako maknem, ovaj će bude prvi isto. I sad ovaj došao, on krene, ja vidim i on odlično svira, samo on je junior. Ja bio neozbiljan u ono vreme, bio sam klinac, ipak mjesto neke godine imao sam tako neku volju, želju. I njega pripremim i on ode i pobedio se oko mene. Posle toga, pola Srbije me zove sve dugmetare, a ja nemam pojma. Svi bi da dođu kod mene, ne mogu nikom da objasnim da ja nisam taj koji to radim, ja nemam veze. Nego ovaj kad je otvorio kofer, tad smo svirali Bradeber i ja, Đokić i ja, rekao je promašio njega i Bede. Vrlo dobro se sećam i kad sam ja video
Ovaj oće ozbiljno, sad oće i ovaj, pa sad oće svi odrediti. To je bio jedan od cirkusa, a bilo je... Samo da znate da dosta dugmetaraca ima u sali. Neka. I ja ću da im kažem jednu stvar. Jednu stvar. Možda sam nekad to namerno pričao, zato što smo mi svi pomalo, kao ljudi, malo i pakosni, i ljubomorni, i zavidni, to su ljudske osobine. Ja imam dovoljno godina da mogu da shvatim sad da je dugmetara, shvatio sam i ranije, najsavršeniji instrument. Ona nema problem, to nije nikakva sramota, sad neko kaže, sad nema. Sad ne možemo mi da odsviramo ovo dobro, možda smo mi pogodniji negde, Makedonija, ovo Bugarska, šta ja znam, ali ja sam čuo dugmetaraša koji sviraju jako dobro, dole jednog na jugu, ja sam vodio grdne audicije, perfektno sviraju. Znači sve može, dugmetara je druga tehnologija i to je instrument, u svetu je i jedno i drugo prisutno, potpuno ravnopravno. Sviraju i ovi i oni. Ovi preskoče na ovo, lakše im je ovaj, ovi neće, šta ja znam. Tako da, cijelo svet svira dugmetaru, a mi smo samo ovde nju pre mnogo godina prozvali kao to je seljački instrument. Pa i moj instrument je seljački instrument. Isto i za nju kaže to seljački instrument. Pa to je samo zato što ne postoji škola. Da postoji škola i da tu piše kako se svira pesma Jutros mi je ruža procvetala, ja sam znam. Kako se svira, tako ima da se svira. I pečat ovakav, mi bi danas imali najveće bogatstvo na ovim prostorima. Bio sam u Rusiji, bio sam svuda, gledao sam kako oni to rade. Mi imamo veće mogućnosti, mi imamo mnogo stilova ovde. Ovde se vlaški stil svira ovako, ovo se malo preko puta svira, ovo pa još sela kad se posvađaju, ovo selo odavde, ovi imaju neku kontru, jug je nešto drugo, ovo je gore sever, tako, konfiguracija terena. Znači, sve je to moglo ovde da se uradi, ali nikad niko, od kako sam mali, nije želeo sam da se otvori jedan odsek narodne muzike ili nek se zove etno, nek se zove kako hoće. Uopšte me ne interesuje, nek se zove narodni folklor, nek se zove samo da ti momci uđu i da ne bude ovo trkalište sada koje ne vodi ničak. Ovo su sad sposobni ljudi, ja sam jednom čoveku koji malo, nećemo ga imenovati, koji je malo više sam za sebe, namerno rekao ono što smo mi svirali u 20. godini, ovi sad sviraju u 10. Pa nije, papke, tako, kako nije, rekao. I namignem na orkestar malo, da me podržaju, znači. Pa nije, kako nije, pogledaj, rekao, kako svira ovaj, kako svira ovaj. Hoću da kažem, to je naš problem. Imamo gomilu talenata. Vodio sam stotine audicija. To je takvih svirača bilo, ali oni dođu do jednog stepena. I kud sad? Kud sad? Sad idemo po pare. Idemo na vašar, idemo gore, idemo dole. Lepo je. Nemam ja protiv vašara, ali ajde imamo školu narodne muzike, pa idi gde hoćeš, nije važno. Idi zaradi, danas je vreme, mora se zaradi, mora se živi od nečega. Tako da gledam vrlo zrelo da iz ovog ugla, znam zašto je to sve tako, ali mi je muka mi je kad vidim kako harmonika koja je divna, koja je ogroman instrument, na kojoj postoji, ajde da kažemo, i desna i leva ruka, i melodija, i harmonija, i meh, i registri, šta treba više? Šta tu treba više? To sad,
To sad treba samo iskoristiti, ali ona je vrlo često u službi zloupotrebe. Pa se svira zajedi, zajedi sa registrom, neću da pokažem, to da je predzadnje, čini mi se dole. Ako je to sopran, je tako? Mora da se zna da se ta muzika ne svira tim registrom, mora da se zna kako se svira rumunska muzika, kojim registrom. Dobro, mi kombinujemo, mi imamo konglomerat, mora da se zna kako se svira bugarska muzika, rumunska, balkanska, kojim registrom. Prvo, osnova je registra. Ne možeš ovako da udariš, malo sam vas možda uspavao do kraja, ali... ja ću vas prekinuti ali za tren. Nešto ću da vam i osviram. Jel vidim da me gledate belo? Pošto se bližimo... I ako sve bi još samo da kažem... Može. Nisi me pitao, a rekao si da ćeš me pitati u vezi fudbala. Imam još dve anegdote, neverovatne. Imao sam puno utakmica i ja sam bio potpuno blesav za fudbalom, a bio sam Partizanov. Znam da se zvezdaši više ovde. Molim? Evo ga, evo. Znači, nerešeno, a? Molim? Ako imam, dobro, onda nisam jedini, da me ne napadnete svi. I ja sad dođem i oni, bilo tu pola Niša, dolazili iz Zagreba, dolazili stvarno tada, bila su druga vremena, bilo je para, bilo je moglo avionom, se putuje. I sad tog dana oni došli i gledaju Zvezda Partizan i ja dođem i kažem im ovako, imam sve dok. Ajde, rekao, da idete da navijate, ako Partizan bije Zvezda danas, vi svi imate po 10 časa besplatno. I Partizan dobije utakmicu, ovi mi dolazili 2 meseca. Puno dvorište, Zora poludila, kaže, šta si ovo uradio? Šta si uradio ovo, nemoj se živio tebe, kaže. To je jedno, i imao sam jednog učenika sam imao koji je došao, nekoga je doveo na vrata i ja ga procenim da ima tremu. Svi su imali tremu, uglavnom su imali tremu, znaš, kad dođeš, a ta audicija uopšte, to je prokletstvo, to je neka trema i kad smo je mi polagali, uvek neko opterećenje, nervno, to, ko je to izmislio, ne znam, ali to je tako. I dođe jedan i ja ga gledam, ovaj je rekao gotov. Ja ga procenim kao pedagog, iskusan pedagog, već prošlo kroz mene, ko zna koliko, stotina učenika i čekamo mi. Bio mi jedan učenik pored mene, moj, koji je stanovao u kućici, kod mene, stare kućice. I u jednom momentu se završi to, taj neki uvod, šta je ko tu kome rekao. Ja njemu kažem, na kraju, a šta bi ti meni rekao odsvira? Ono, pauza, i on meni, sad izvinjavam se, on meni kaže, hoćeš da ti cepnem užičko? Sve živo, ovo je pobegao, ovo je pao od smeha, ja sam pao za njim, i ja mu kažem, cepti. Nisam imao rešenje, a ja ga procenim da je poplašao, da je ono, on ili nije baždaren, izvinjava se, nije baždaren, ili ima problema sa vaspitanjem do kraja. Treći razlog ne postoji uopšte. I za Tomu Zdravkovića, i tu završavam sve, rekao si mi da ispričam. Pratio ga jedan klinac koji se hvalio da je moj učenik. Ja sam to prihvatio na kolarcu pa sam ispričao protiv sebe. Međutim, nije on kod mene nikad bio, nije važno. Imao on sad i dosta godina. I pratio ga tako, Toma se okrene i kaže,
Mladi, šta pratiš, što kaže? Onako kakav je bio Tomas Speša. Šta pratiš to? Lepa ti, kaže. I ovaj mu nešto rekao. Šta znam. Šta mu je rekao, kaže. Jer ja, a kod koga si ti, kaže, učio da sviraš harmoniku, kaže. A ovaj sam zna čekaj. Kaže, kod Ljubiše Pavković. Idi odmah i kaže mu da ti vrati pare. Pošto ste mi rekli da vas niko niđe ne zove bez harmonike, to vas ni ovdje nije mimo išlo, tako da sami ste sebe najavili da ćete nešto da odsvirate. A ja ću samo da kažem da će u jednom momentu da vam se pridruži jedna djevojka za koju ste napomenuli i pitali, to je Tijana Vučetić, jedna talentovana djevojka iz Nikšića. A onda ću na kraju, po vašoj želji, ja malo da vam smetam. Ne, to će biti idealni duo. Ne. Šta bi ti kao čovjek, veoma muzikalan, sad moram da ga malo i pohvalim. Ovo je, danas sam mu rekao, ovo je po meni najbolji crnogorski harmonikaš, ja drugog ne znam. E sad. Ima dušu, ima emocije. Sad ima dve. Ima dve, od te dve ova je bolja. Tako da, ovo je jedan plemenit pristup toj narodnoj muzici, ja znam. Mi ćemo sada da pričamo nešto, ovi mladi će kaži, šta ovi matari priča tu, to je bilo pre 30 godina, 50 godina. Nisam ni ja muzej, umem ja da sviram nešto drugo. Nego vi niste čuli kako se nekad sviralo, a ja sam čuo i ovo. Pa mogu da malo pomognem. Kad bi to moglo malo da bude ovaj deo moderan, da se modernije i peva i svira, što je normalno. Mi odlazimo, vi dolazite, ali da se to nasloni na nešto što je bilo, a ne da bude sad ovo. Evo ova devojčica koja, ali neće ona još, sad ću ja da probam nešto da obucira. Pa šta bi? Jel smijem nešto? Ne mora preblizu. Molim? Ne mora preblizu. Valjda ne da promašim ništa.
Thank you.
Thank you.